Ej ljudi, idem danas pogledati ovaj neki auto, hoćete li sa mnom? Oprosti, ja ne bi mogao. Imam za danas dogovoren jedan sastanak sa djevojkom. Ante bre, opet si počeo po netu žene tražite. Imaš sliku tu da vidimo valja li čemu? Pa da, evo je, zaista je divna osoba. Ante, kako da ti kažem, paze Ante, vidim da ona ima veoma lepe crte lica, samo nisu joj baš lepo raspoređene. E, mile bola, šta je s tobom, možeš ti? Ne mogu bre, imam neku dojavu, moram ići u kladaru da pratim. Pa šta ti bi s onim, joj kako se zvala je balan, a ja pustinjske lisice, šta bi s njima? Ma ovaj, duvo vetar pa im upo pesak u oči i tako, ovaj, nisu uspjele završiti u poredku kako je trebalo. Aj bolan, bit će bolji. E ljudi, idem ja pa ćemo se provozat poslije ako uzmem. E, zdravo rođač, znači to je to. Ma ja bolan, vidi ljepoci, male. Reci mi, jesi ikad vidio ovako dobro očuvan auto? Znam, ne moraš ni odgovarati, vidim ti po izrazu lica, naravno da nisi, bolan, i kako ćeš vidjeti? Vjeruj, niko živ svoj auto nije volio koliko ja volim ovaj. Znači, čuvan, pažen, mažen, garažinam, preko zive, paljen, samo da se razradi. Šta da ti kaže, vidiš, bolan, vidiš sam kako je dobro, evo vidiš sam na nju. Sluša, prvo ti kaže, ja ga nisam ni vozu, eto. Ja imam tamo drugo auto, eno ga tamo iza kuće, ovo moja baba vozila samo do prodavnice ponekad, eto, a baba to čuva, znaš bolan kakvi su babe, to nije smjela praška pas na sjedište, a cigara, pa kakvi, pa ubila bi svakoga ako pokuša zapaliti, cigara u njemu, eto, nije zapaljena, evo 10 godina kako ga baba voza, ja ti garantiram, eto. Slušaj drug, vjerujem, znači ne bi ja ovo, ma nikad ga ne prodao, znači nema šansi, ovo znači nema vrijednost, nema tih para za koje bi ja dao ovo auto. Ali eto, baba ne voza više, a uzima prostor u garaži i zato ga daje vjeru. Znači, brate moj, da nije toga, ja ovo auto ne bi dao nikome, toliko je on dobar. Pazi, moj dedo ga je kupio kad je bio mladić, eto, ne bi ja to mogao prodati, to mi je jedina uspomena na njeg. Da ti znaš samo koliko on meni znači, eto. Dobro, nego da ja malo vidim... Ma gledaj slobodno, bolan, pa čuj, došao da gledaš, nis došao onako. Kažem ti ja, bolan, nijaš ti šta gledat tu. Auto je savršen, bolan, šta ima džaber gledaš? Znači, makonov, bolan, ne. To malo tu i tamo ufat lođe, ali to sitnice, bolan, to se da lako srijeti. To jebi ga od stajanja, pa dobro, nije sad novo, svataš me. Nisam ja rekao da ono novo, ali ako novo, svataš me. Vidiš, ba, ovo ti je, evo vidiš ovo, te i oznaka, znači, ujebe. Eto ga, malo ovo ljepilo, onaj popislo se sušilo, ali ovaj, znači te i buraz, turbo izel, brate mili, ono, pa to je nepoderivo čoveče, to izađeš u splanu ovako, ba, ne, samo malo gasa daš. A šta mu je ovo malo na uspuhu dalje, jel malo šupalj? Eno, ma ne diraj, bala, nemoj dirat ništa, slušaj ti meni, to je sve rađeno, evo sad ljetos. Znači, majstor ovaj moj komšija, bolje je ti za ovo auto, od njega nema, znači, sredio je to super. Samo nije malo dobro nakačio tu, to je ništa, to ti snica, bala, to ti malo dozdo žicom povežeš, to, bala, radi kak treba, nema, stoji tu. Dobro, kakav mu je motor, možeš ga malo upaliti da malo čujem kako radi. Slušaj, bala, joj, čuješ kako radi, pa taj muzika zao se, bala, kada je tek iz fabrike izašao. Dobro, da si, bala. Evo ovako, kako smo se mi ono dogovorili? Pa eto, čuli smo se ono na telefonu, ja ti rekao 3, eto, mislim, ja sam ga za 5 davo, ali ako za tebe dam ti ga za 3. Dalje je stvarno nekud, eto. Ja sam u njeg ložio zadnjih par godina, ma ne znam nisam koliko sam ložio. Dobro. Ovako, ja ti mogu ponuditi 2. A drug moj, slušaj, malo je, brate, malo je, stvarno. Evo, ja bi još izašao u susret, spustio bi, recimo na 2,5. Dalje od toga, nekud stvarno. E, da ti nije otpao auspuh, dao bi ti ja 2,5. A ovako... Moram malo ovo spustiti, moram ofarbat, ma ima tu posla. Ja da ti dam 2, pa da mi pazarimo. Ćao, aj dobro. Ne bi ja njega prodao da ne moram, boga, ali hajde, evo ti ključevi, danese 2, pa da završimo posao.
Evo ga. Dvije gaje bez auto i imaš tu burek za kreš. Ne mora bi ti pojo. Eto, pozdrav drug. Joj, sada zapjevam koju. Kako ide ona? Pićim putem, vozim dvicu, mislim na jednu dobru. A nije ti dosta, hoći još klipova, jel? Pa evo, klikni neki od ovih ispod onaj da gledaš. Ima gore klikni na ovo subscribe. A ima, možeš i na onu našu Facebook stranicu Kafanska TV. Aj, zdravo rođak.